Kada se spomene Barbie Afrika, svi odmah pomisle na to kako si broj jedan u Srbiji što se tiče pratilaca na TikToku, ali u regionu si za sad druga, čini mi se. Šta to još malo fali da bi postala broj jedan? Pa ja sam za sebe broj jedan i za svoje pratioce i mi se ne takmičimo ni sa kim, mi znamo da smo najbolji za sebe. Mimi je prva i svaka je čast na tome, ali nas da imamo različit kontent i različite pratioce. Ona je prva u tome što radi za sebe, ja sam prva u ovim klipovima, neko drugi je prvi za nešto drugo, tako da svi smo mi prvi, svi smo mi prvi. Da, kad se sve zbroji i oduzme. Ali evo, ajde, deca te nekako znaju i prate te i ta mlađa publika, ali hajde sad nekako da objasnimo svim ovim starijim ljudima koji se pitaju šta je to TikTok i kako to funkcioniše. Svi misle da je to samo snimanje snimaka po čitav dan, objaviš i to je to, lajkovi pljušte, a da, to zapravo jeste tako. Pa to snimanje po ceo dan stvarno oduzme dosta vremena, moraš da imaš ideje, moraš da budeš kreativan, moraš da imaš nešto drugačije, da budeš poseban da bi i privukao pažnju. E, to sam htio da te pitam, koliko je kreativnost u svemu tome ključna? Pa na TikToku ti je kreativnost najbitnija, bukvalno najbitnija. Koliko ti dnevno oduzme vremena da snimiš par videa, na primjer, pa da izbaciš u narednim danima? Pa ja sam se već navikla, meni to dolazi spontano, vidim nešto, padne mi neka ideja na pamet i snimim klip. Tako da nemam neke pripreme, sad ću da snimam klipove od 1 do 5, mislim sve zavisi šta snimam, nekad imam takve dane, ali uglavnom mi je sve u životu spontan. U kakvim si odnosima sa drugim TikTokerima? Vidim da se lepo slažete i primetio sam da si i par videa izbacila kao kolaboraciju sa njima. Ko ti je onako od njih najdraži? Pa ne mogu sad da izdvojim ko mi je najdraži jer će neko da se naljuti, ali sa svima sam u dobrim odnosima, ali ni sa kim nisam nešto wow. Svi se slažemo, podržavamo, ali nismo, da kažemo, najbolji prijatelji sad. Pored toga ti imaš i svoj brend koji se bavi prodajom odeće. Nisam siguran kako se to izgovara na engleskom, ti ćeš me sad ispraviti, šta je u pitanju? Merch. E, jeste, upravo to, dobro. Da, Barbie Africa merch, pa izbacila sam dukseve, imam majice, imam slagalice, to do sada niko nije izbacio, to je deci sada zanimljivo. Da, šolje, imam svoje sjajeve, to sam sarađivala sa Bali Cosmetics. Tako da, eto, gledala sam da im bude što jeftinije, a da ima što više detalja koje nas povezuju. Koliko ti je trebalo napora i truda da sad stigneš do ove tačke, da možeš da imaš svoj brand, da to deca kupuju, da imaš prodaju, da imaš preglede, da si uspešna u digitalnom svetu kao što jesi? Koliko je za sve to trebalo? Pa ja sam krenula 2015. ali od karantina je sve odjednom krenulo da raste. Ja sam u karantinu imala, ja mislim, oko 100-200 hiljada na TikToku, a sada imam 2,3 miliona. Tako da, za godinu dana. Jel postoji mogućnost da se na TikToku kupe pratioci? Znam da je to neko komentarista da to ne postoji uopšte mogućnost. Pa ja mislim da ne, mislim, ljudi pričaju iza mene. Čim dobiješ, čim ti se probije neki video, dobiješ pratioce, oni kažu da si kupio, kažu za mene, kažu za Mimi, kažu za Charlie koja je prva. Iskreno ne verujem, a svi nas oni prate. Baš tako. Ali evo, koliko je zapravo, kažeš, svima je to dostupno, svi to mogu da vide, dobiješ pratioce, ali pretpostavljam da dobiješ i razne komentare. Jel čitaš to što ti ljudi ispod videa pišu ili ne obraćaš pažnju? Pa u svakom poslu ti imaš i pozitivne i negativne komentare, pogotovo kada se baviš društvenim mrežama, ali to su sve uglavnom ljudi koji se kriju iza tih nekih lažnih profila i koji su nezadovoljni svojim životom i onda nađu tebe da komentarišu da bi se možda osjećali bolje. Mislim, i slobodno neka rade to, znaš, ja redko kada i blokiram nekog, jer to su njihovi kompleksi i ja se iskreno nadam da će oni to da reše sa sobom i eto. S obzirom na to da su TikTokeri multitalentovane ličnosti, znaju da plešu, pevaju, glume i sve, da li bi volila da se oprobaš u nekoj domaćoj seriji, nekom domaćem filmu, kao što to već sad postoji? To mi je najveća želja. To mi je želja još pre nego što sam se bavila TikTokom i svim ovim. Uvek sam htjela da budem glumica zato što sam išla i na glumu, još od malena. I eto, to je neki moj životni san. Tako da, nadam se uskoro. Je li ima možda neka serija koja ti se sad dopada u kojoj bi sebe nekako videla? Igra sudbine. Igra sudbine. Da. Koga najviše voliš od svih likova? Ko je najsličniji tebi ili koga najviše voliš? Izaberi, znaš šta ti je od toga.
Pa, ne, nemojte da mi radite. Ne znam, možda... Sofija. Sofija. Ne, ovako, pa sve volim, sve volim. Stvarno, serija mi je stvarno super i drago mi je što imamo takav neki projekat kod nas na Balkanu. Kako bi odbranila TikTok kao društvenu mrežu? Stalno vidimo članke, to je toksična društvena mreža, neka djeca su imala i pokušaj ubistva, samoubistva. Kako bi odbranila TikTok kao društvenu mrežu na kojoj ti radiš, koja je tvoj posao? Ja uvek u svakom intervju branim TikTok. Nekako je neminovno, da, ne mogu to da zaobiđem, kad jednostavno svi kad pričaju o TikToku pričaju samo o tim ružnim stranama, nema nigde neke pa pozitivne. Pa da, to su uglavnom ljudi koji su stari i koji nemaju TikTok, znaš, i onda oni krenu da pričaju tome zato što to jedino čuju jer je to medijima zanimljivo da pišu. Ali kada bi skinuli TikTok i kada bi krenuli da listate, ne bi videli ništa loše, bukvalno ništa loše. Sve su to neki pozitivni snimci gde ljudi plešu, pevaju, stvarno je tako, znači stvarno je tako. I onda kad ja čuvam da se desio neki izazov, ja stanem i počnem da listam TikTok i ne vidim ništa o tome. Bukvalno ništa. Baš tako. No. Ali evo, kad sam pratio i ostale TikTokere i kad sam gledao, mnogi su komentarisali kako je na Instagramu veća zarada i da na TikToku ne mogu toliko da zarade kao na drugim društvenim mrežama. Je li to tačno? Pa mislim da najviše iskreno možeš da zaradiš na YouTube-u. Ja nisam ovdje zbog neke zarade i kao što vidiš, ja ni ne snimam za YouTube. Tako da tu možeš da vidiš koliko je meni zarada uopšte bitna. Ja sam tu zato što je meni zanimljivo i zato što volim tu decu koja me prate. Ali ovako gledajući po iskreno možeš najviše na YouTube-u da zaradiš. Da se doprinese onako kako treba. I evo za kraj da te pitam, to je nekako neminovno, o tome su svi pričali, brujali, svađa sa Unom. Kakva je tu sad situacija?